Ko ima ranjen još? Ima nek plaše sam. Ima tamo dvoje troje na Zemuncama je. Ko je to ima puške? Ko je ti puške ne odnosiš? Trojica su otišla tamo od nje. Gde su? Ja. Što mi izdravaš? Da, nije svega. Još što su oni odvukli. Odakle sam ja znao za ovu. Čita se plan poremeti ovaj naš. A ti je stavljeno dosta. Evo, nije loše. Šta? Nije, ništa, dobro. Pa ti jedna što ima? Ma evo, ništa, dobro. Je dobro, kupi ti. Evo, kartica. Ne može vrstiti. Vidi ovo. To je čački pancir. Dobar, boga. Evo, to ovo ti je od onog komšije tu. Kako bi, mujo? Zajebano, skroz. Zajebano. Uzdravlje. Ne znam. Ale ga, malo klinca. Neću. Ili da je gore otvorena, skroz. Vidješ na zruku. Od Bure, Krsmarović. Od Bure, ja. Čekaj. Ovo da pritiska, ono. Evo čačka tog konja, ima sve metak. Tamo se utka. U Zemunci. Otvori. To je njihovo sve, jel? Ja. Pa ima još 5 sanduka čitavi. Samo sanduka smo ono. Ovo je djelo. Jesi. Sudo, kako je bilo danas? Dobro. Evo, ovo ti ja mislim da je trotiva. Evo vidjet ćemo nešto, da. Iza hika. Evo izvadi okvire, da, samo ranu. Da vidiš. Izgubio, šta će jadnik, žurio. Šta si to uvijek? Žurio, bila frka. Evo, gusta bila. A iza je razgovorni. Tabuca su imala razgovorni. Blažuje, Rimski most. Kretine lupe butila. Pistri. Dvije, dvije, osam. A osam je ovo.
I u Zamunicu. I mi radimo s Kobrom Čuću noću i još ništa, kad piće ga vrata ovdje. Tenko sta iza puta, tad ćemo oni. Što ćeš ba kad pukne tije čije? Gdje dvije ćemo mi gore, ona je buša. Evo ovo je najbolje. Jesi Ljiljane, jer ona si ne... Ajde, evo, znaš, ne mogu bez tebe, bro. Jemre, Stive ovo, jer... Stive, a rekao vam je musi da dođete na igru. Ko? Znači mi... Jemo, mosta, da ga ćemo za mogu, da je, stava, stavi ovako. Kaže, Stive, slušamo, preneste i kaj nek nam vrati. Da bi usudi, onaj peć, onaj zakatak. Ako misli kada koji je sviđa. Ovo je zadnje prilatavno za peć. On je došao vamo. Jesi vidio u toku su pesače? Dođi do brzo vaši. Nije došao na najednje. Bibi. Komandant je ranje bio i putom ga nosio, ja je svjesno za njim išli. Ko tamo iza pučara. Za njima smo trčali sve kuće. Uvijek na čutru jedno. Vozi nasi njega. Ja i da je. Pričate sa mnom, da. Ko je tamo prema. Čini nam se da dobro slovo za razrišenje tog pitanja predstavlja prijedlog da se kroz zajedničke komisije i grupe iz agenciju pravnim osobama druge države i da se onda, zavisno od toga, osnuju mješovita poduzeća, a zatim da ta poduzeća po načelima privrednog poslovanja sama odluče da li će nastaviti dalje tako poslovati ili će znači rada. Sašto ti pobježe sedam, majko? Ne, ovo bi uspije bio bolji nego na košar. I da su ostali na posliju. Uspije bi bolji. Nema njih negdje bako trini. Jedan na put na cigare strije. Da, to je bilo odličeniji još. A čuješ ja možda za njim sam suri i za njim trčio. A onda še četnici je bilo. Ne znam se da su četnici. Znam, eto toga. Pa dobro, čanje taj. Ima, nije čanje. Ima taj. Hoće da odbije, da ja popijem, kada malo odbije. Ovo misli da ti može pijeti. Pa jom, ba vidi on i ovo. Teraj, kaži, šta ćemo s njim tvojim? Evo kaži, žive, hajde, vodi. Šta ćeš, ba? I nas odavljaj. Mire, kaži, ne merimo ljude pat, hajde, odvodi ti sebi, ba. Ja... Nismo i taki, kaži. A kada neđer, kada pripad se za Bajram, eto nas dole u Hađiće, za Bajram se u Bijelan, kuru. Jel? Ja mislim da je dobar posao radio, ha? Dobar, a bio smo se prepo u jednoj neki. Pa znaš da je Srna javro? Pušta snima! Čije je ovo pušta ovdje? Kao da, nijedu snima je. Čije ovo pušta? Naprijed, Marko, popiča. Evo ja sam pisao. Kako puka ti? Omerova. Omerova. Omerova puka. A moći ranije malo izaći, samo vidjeti. Pisao. Moći malo ranije samo izaći. Suru! Da se obratim tebi u tome. Kada ćete mi dati pušku? Ovako, iskreno pitanje. Pošteno. Ubrzo, ubrzo. Jel sutra dolazi dole? A? Jel automatska, Matrije? Jel automatska? Da zanesu litar odmah. Litar ako je automatska. A dva ako je ovačka. Ima i gori što držaju dalje. Joj, jesu! Gdje je ta četrijesa? Evo je jebijemu, majku, pičku. E, ima metaka u cijevi. Ima metaka u cijevi, ima metaka u cijevi. E, evo ti ovo, evo ti. Evo metka u cijevi. Krenu ta četrijesa. Nemoj! Da, ti je ova četrijesa. Da, nemoj te zajebavati. A malo, sitno je to, čovječe. Jebijem li mu majku četnicku. Jemo, majku. Bomba. Nije ni bio da ta jedan nije. Jedan u okviru. Pa nije, skočio je. Koji? Samo ovo je skočio. Ja je bio održivan. Skočio noćnik. Pa nismo zrebovali. Čemo kući nositi tri puške, ja da nosim ovdje dvije. Samo, daj. Ja da li sebe to što sam našao? Ja sam tamo u onoj Kabulovića, sve se obostavio. Ovaj vatko. Kaži, slikaj će. Ludo vi.
Ima na njemu četiri. Jelita uzeta. Jelita krstom danas je na. Šta ćemo odavde vratiti? Sve. Ovo je Rusak ostavi samo u Saudiju. To je brazo. Da. Ova. Nova. Čuo sam nešto stvorka, ali. Dejo je kampu dobro. Čije, čije? Da treba što ti stavacaš, pula. To to je, ne valja. Što je, ali spaljan jednom. Nije. Oštećen. Taj me netak jebao, pa ja nisam... Što? Bez gavera ste. Daj to vezu kolekciju. 31. Bio u... Emre. Pa šta mu je jebao? U šanžeru. I nema ga šta. Nije mogao se na tijelu. Ja im bilo u pic gavera. Došao od ovog koranja i kredin. Ej, Bosi, daj veliku džezu, sad ćemo kahnu popiti. Kod Nuseta, kod Nuseta. Kabulovića, njegovu kancelariju. Jebi ga, dobro ste se vratili.